samo na štandu. Na štandu su uboj. Kako si? Hvala Bogu, dobro, drago mi da te vidimo. Hvala Bogu, Ovoliko će da se proširi, jel? Da, metar i pol. Se širi, ovo... Neko razmišlja o tome, nije mi za sad joj. Moramo da razmišljamo i za one koji nemaju auto. Moglo bi bolje, ali... Šta ćemo? Šta je tvoje? Moram da...